Teško je odgajiti dete i velika je odgovornost odgajiti dete u današnje vreme, a posebno sa idejom o ličnošću kakav je bio ujak. Danas, bezmalo, pa opet fatalistički može da zvuči, sve je usmereno ka tome da se unište naša deca. Ne mislim to samo za Srbiju, to mislim na globalnom nivou. Doći do mozga pubertetli neverovatno, ali trudim se da mu objasnim ko je stvarno ujak bio i da ti neki ljudi kojima je on interesantan ili ne znam, počnu nose neke tetovaže ili ne znam šta, kada mi se obrate, ja imam dovoljno godina pa mogu da razaznam kada oni nešto vole, a ja to čudovište mogu da kažem, pseudo čoveka ili neku ideju nekog fantoma ne prihvatam, nije mi blizak. Onda treba objasniti ne samo mom detetu, nego svoj deci, da to ne postoje biće nije postojalo i da ako hoće da krenu tim putem, neka krenu putem ljubavi, sloge, vere, pravde, hrabrosti, ali prave, hrišćanske, lepe hrabrosti, a neka uče na tuđim greškama. Iako je čovjek rekao pogrešio sam, iskreno sam pogrešio, onda ti to shvati kao grešku, pa nemoj i ti da pogrešiš.